Putovanje u inostranstvo na lečenje postaje sve popularnije u celom svetu. Građani na ovaj način mogu da dobiju zdravstvenu uslugu koja se ne obavlja u njihovoj zemlji ili je ne pokriva zdravstveno osiguranje. Pored toga što pruža mogućnost izbora i obezbeđuje bolju medicinsku zaštitu, zdravstveni turizam daje veliki zamah ekonomskom razvoju. Ova tema okupila je nedavno u Beogradu više od 200 predstavnika zdravstvenih institucija Balkana i celog sveta. Dobar primer ulaganja u ovu oblast je država Turska, u koju poslednjih godina sve češće na lečenje putuju i građani Srbije. Turska je od početka 1990. godine počela podržavati privatno zdravstvo. Razvojem privatnog zdravstvenog osiguranja i privatnog zdravstva, zdravstvo je novim i svežim investicijama privatnog sektora došao u takav nivo da smo mogli primeniti svoje znanje i iskustvo i u drugim zemljama. Te zemlje su, na primjer, naša zdravstvena grupa Džebaden sarađuje sa više od 60 zemalja iz regiona, iz Amerike, Istočne Evrope, Srednje i Bliskog Istoka. A naravno, uspešnost i volum zdravstvenog turizma u jednoj zemlji je pokazatelj dobrih rezultata zdravstva i zrelosti zdravstva jedne zemlje. Jer da biste bili uspešni u zdravstvenom turizmu u tom polju, trebate imati određene međunarodne kvalifikacije, akreditacije, takođe pogodne zdravstvene objekte, znači fizičke objekte, zatim stručne medicinske kadrove, uključujući i lekare koji imaju inostrane iskustva, takođe dobar marketing i naravno dobro rukovodstvo. Naša zemlja ima veoma velike potencijale u ovoj oblasti koji se nedovoljno koriste. Znanje lekara, medicinskog osoblja, ali i prirodni potencijali kojima Srbija raspolaže mogu nam doneti veliki profit od zdravstvenog turizma. Srbija ima veoma uspešne, iskusne, stručne medicinske kadrove, pogotovo lekare. Ja nemam sumnju da će srpsko zdravstvo za nekoliko godina, barem u većini, zatvoriti jedan promašeni period zbog koga je bio primoran da izostane zbog nekih investicija, tehnologije i naravno osveživanje medicinskog znanja. Ali nemam sumnje da će se to veoma brzo prevazići. Da i mi imamo šta da ponudimo svetu, uverena je i profesor dr. Nada Naumović, koja je odnedavno došla na čelo specijalne bolnice Rusanda. Nažalost, turizam uopšte u Srbiji je loše razvijen, svega 1% sredstava se dobije iz turizma. Svima nam je jasno da naša lepa zemlja ima velike mogućnosti za razvoj turizma, znači samo treba ulagati i o tome razmišljati. A između ostalog, jedan važan segment je upravo taj banjski turizam koji treba razvijati. Meni se pružila mogućnost da budem, trenutno sam VD direktora u banji Rusanda u Melencima, koja je stvarno izuzetno, ima velike mogućnosti baš što se tiče prirodnog resursa, zato što se nalazi na 38 hektara, gde se nalazi divan park, stari park i jezero koje je slano, veličine 4 kvadratna kilometra. I takođe imamo paviljonskog tipa, specijalnu bolnicu za rehabilitaciju. Pošto imamo paviljone, onda imamo i mogućnost da, sem toga što imamo bolesnike, takođe ugostimo i u buduće zdravstveni turizam da razvijamo i da ugostimo treća lica. Imamo mi i sada jedan deo, ali se nadamo sa povećanjem ponude i evo sa tri nova wellnessa koja smo im ponudili, da ćemo dobiti sad još više tih posetilaca turističkih. Želimo da koristimo i tu našu pravu, jel, ravničarsku dobrodošlicu i ljubaznost, da na taj način isto privučemo ljude. Naravno, i hrana treba da bude jedan od razloga zašto se dolazi, ali ovi naši wellness vikendi koje smo osmislili, oni zapravo treba da omoguće ljudima, kao što sam wellness kaže,
znači da sebi obezbede neko psihičko i fizičko blagostanje, jer svakodnevno smo izloženi različitim stresovima, trci, sukobima, neprijatnostima, slabo se hranimo, nepravilno se hranimo, nismo odmorni. I onda kada sebi neko može da priušti 3 dana da pobegne od svega toga i dozvoli da se neko drugi o njemu brine i eto da uživa u nekoj prirodi. Čak ni građani Srbije ne znaju dovoljno o blagodetima naših prirodnih resursa, pa je neophodno mnogo više potencijala i sredstava uložiti u informisanje i promociju. U tom našem jezeru se nalazi, nećete verovati, blato koje je veoma specifično, ono je lekovito i mi imamo tu sreću da je izuzetno lekovito kao što je recimo u Igalu blato lekovito, jer ono sadrži i mineralne sastojke koje mu čine tu lekovitost i takođe neke metabolite biljaka koje žive u jezeru. I to u stvari daje sastav tog blata takav da ono može da se koristi za lečenje kožnih bolesti kao što je na primjer psorijaza, zatim za reumatske bolesti, zatim čak i za reumatoidni artritis u mirnoj fazi, zato što omogućava i regeneraciju hrskavice, recimo u kombinaciji sa nekim našim procedurama lekovitim i ondroprotektorima možemo ljudima da pomognemo, znači da uklone bol u različitim zglobovima, što znate da predstavlja velik problem za veći deo populacije. Procenjuje se da ekspanziju zdravstvenog turizma u svetu može da zaustavi samo nedostatak kapaciteta, ali nikako i nedostatak potražnje, o čemu govori podatak da je vrednost ovog tržišta više od 100 milijardi dolara.